Dobar dan. Zovem za bika. Jel imate ga još? Aha, imate. Više komada, jel? Koliko? 4 ili 5? Pa došao bi kupit ako si ti, kakav je na slici. Je li to slika skinuta s interneta? Iz Dubrovnika. Da. Pa došli bi ako imate 5 komada, došao bi ga kupit. A je li to slika skinuta ili je to vaš baš bik na slici? Pa ne znam, vidim tu nekom... Ne vidim, sačekaj da povećam sliku. Čekaj, malo. Hoće biti kakav popust na količinu. A nema ovaj roga. A vidim, nema roga. Aha, koliko su stari? 800 kila. O, to su pravi bikovi. Ako... Da, vidim, imaju mišiće. Tu, da. Znači, rekli ste 5 komada. Aha, jesam. A kako sad nisu svi? Nego šta? Aha, za rasplod. Pa jeste ih puštali da skaču? Aha. A ja sam mislio da ih zakoljem, pa zato. A ne. A imate kakve da zakoljem? Aha. Znači ne bi dali da se zakolju. A ja sam mislio da ih zakoljem. Pa zato. Pa dobro, vidim da su mesnati, nema tu, vidi se mišići. Pa zato. Da, pa zato bi ga i zaklao. Da. Da. A koliko bi koštali da ih ja kupim? Kakav je konj? Čujem ga, čuo sam ja u pozadini konja. Koliko ima kila? Ima li tonu? Je veći od bika? Aha, koliko je on? O, pa ti imaš farmu dvuk, veliku. A, nisam vidio. Čekaj, da mi vidiš. Argela. A di to je? Di ste rekli da to je? Di to je ono, sad sam pročitao. Popovači. Pa evo volim ga. Da. A koliko bi bilo po konju? Koliko bi bilo po konju? Pa znam, ali mene zanima samo da se znači zakolje. Aha. Da, tamo je skuplje nego tu, kod vas. Dobro, ja vam se javim, jel znači? Ajde. Može, ja ću vas nazad da budem uputio se. Eto, ajde Bog.